godine izašla je ponuda za dražbu u Dubrovniku i ja računam, ako bar odem doli, bar ću se provozat, bar ću ga vidit. Kad sad čuva taj zvuk, vratilo me jednostavno neka druga vremena i odlučio sam da ću dvat veću ponudu nego što je bila planirana. Nakon par dana su me zvali da je autobus moj. Planovi su održavat ga na životu. Znači, samo da, zamislite ga ko da je to fiće.